inicijativu me u još jednom kratkom, ali slatkom videu, kako ja to nazivam. Pa što da vam kažem danas, vidjet ću danas planove, sada evo snimam, ne znam, možda ću malo nekad okrenut, što je normalno, mogu, ne moram, pa eto, možda vam se javim kad izađem iz dućana, još kratko, ali slatko. Tako da se mi vidimo bome u idućim videima, uživajte mi neka dragi Bog čuva majka Božja i mi ćemo se sigurno gledati. Pogledajte kako se ja vidim, a? Sunce je odavde, pa se ni ne vidim naj, ali dobro, plavo oki mirek, se ne mora uvijek vidjeti, jel tako ljudi, ja znam da vama nije bitno da se ja sebe snimim samo nego da snimam okolinu, ali ovo sam vam već više manje snimao, tu su zgrade, tu su čak i kamere, tako da ne znam koliko je baš pametno da ja snimam moj izravno, tako da eto ljudi moji, vidimo se uz ovu lijepu kapu, pogledajte mi ovo. Šalim se, naravno, kao zagibu, čuo majke Bože, vidimo se, pozdrav.